Sloboda Mićalović, glumica izuzetne lepote i talenta, rođena je u Leskovcu. Otac Dragan bio je takođe glumac. Njen suprug je glumac Vojin Četković, a glumica je i njena mlađa sestra Dragana. U rodnom gradu završila je muzičku školu i bavila se plesom. Glumu je upisala sa 17 godina i diplomirala na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu u klasi profesora Predraga Bajčetića. Na trećoj godini studija igra ulogu Vaske u filmu Zona Zamfirova. Ubrzo stiče veliku popularnost glavnom ulogom u seriji Ranjeni orao koja ima rekordnu gledanost. Nižu se zatim njene uloge u serijama Nepobedivo srce, Čizmaši, Koreni, Tajne vinove loze. Godinama je bila član Narodnog pozorišta gde je ostvarila brojne uloge, da bi 2019. prešla u Jugoslovensko dramsko. Igra je i u drugim beogradskim pozorištima. U više od 300 izvođenja je u pozorištu na Terazijama u mjuziklu Chicago, gde na nadahnut, kreativan i upečatljiv način tumači lik Roxy Hart. U Zvezdara teatru je godinama na repertoaru predstava Tresorele, u kojoj je izuzetna u igri sa sjajnim partnerima. Blistala je na crvenom tepihu Filmskog festivala u Veneciji, gde je premijerno prikazan film Emira Kusturice Na mlečnom putu, u kojem uz Moniku Belucci ima zapaženu ulogu. U predstavi Vatre Marije Velasco, nastale na osnovu istoimene proze Margaret Jursenar, tumači traume žene koja proživljava ljubavni brodolom. Sa njom osvaja i publiku na gostovanjima u Portu i Barceloni. U Nušićevoj pučini je lepa i zavodljiva. Gluma je za Bobu, kako je kolege i prijatelji zovu, potraga za istinom, prostor slobode i kreacije. Kritičari često ističu njenu sposobnost da se uverljivo transformiše i da emotivno i duboko interpretira svoje uloge. Njena gluma je autentična, posvećenost velika, a pred njom je još mnogo profesionalnih izazova. Ja sam srednje dete. Psiholozi kažu da je nama negde najteže da se izborimo za svoje mesto iz prostog razloga što kada si sa starijem, zašto si sa starijem, kada si sa mlađim, šta radiš ti, ona je mlađa. I samim tim roditelji su nam nametnuli da moramo se izborimo za sebe. Tu svoju sigurnost koju sam ja donela ovde i koja mi je puno pomogla u svom poslu, isključivo dugujem tome u Leskovcu, tom odrastanju. Oni su nas puštali, ja kažem imam problema u školi, oni kažu ok, reši to. Nekako je uvek bilo na meni, što s jedne strane je divno, s druge strane sam ja smatrala do dana današnjeg, zapravo smatram da i u nekim situacijama kad ne moram sve sama, ja opet uradim sve do trenutka dok ne zanemoćam, ja mogu ja to, mogu ja to, mogu ja to. I to možeš ti to je meni puno pomoglo u životu. Meni je tata stalno to govorio. Kad god ja kažem, ja umorna sam, ja kako ću, ja on kaže, ajde, možeš ti to. I to, ajde, možeš ti to, je negde meni, čini mi se, zvezda vodilja i dan danas. Da li si se može biti za ljubiška? Yes. Ajmo na sedem aplauz. Da li to uzvraćete ljubav? Pa jest. Baš je stalo, jel da? Dobro, evo jedan aplauz za uzvraćenu ljubav. Naše drage drugarice iz Leskovca. Pozdrav i simpatiju. Ćao. Ćao. Bila sam malo specifična za kako kažem, svoje vršnjake. Nisam bila štreber, ali dešavalo se da umesto nekog izlaska, ja pre taj izlazak zamenim time što sam u čitaonici i sada čitam i pripremam se za prijemni ispit. Ali ja se uvek i uvek vraćam klasicima. Tako da sam ja jako mlada čitala Šekspira, koga, moram da priznam, apsolutno ništa nisam razumela. Dostojevskog, na primjer. To mi je bio, to je onaj čuveni komplet Brown sa kožnim povezom. I ja znam da sam to upijala konstantno. Doduše, tad sam mislila da ništa ne razumem. Ali kasnije, kada sam upisala fakultet, i tekako mi to nije bilo strano. Onda sam mogla da pređem na sledeći nivo upravo razumevanja tih stvari. Morate nekog. Ne moramo. To nije obavezno. Morate nekog, takva je igra. I birajte mene. Nisi interesantan. Sad kad vratim, kažem, film,
Ja sam više vremena provela po fundusima Leskovačkog pozorišta nego na igralištu. Kada se predstava završi, onda se ja ušunjam i onda sve to što je ostalo posle predstave, ja i dan danas pamtim miris tog pozorišta. Moj tata je bio i upravnik, tako da sam i nekako bila i gore po tim kancelarijama da vidim kako sve to funkcioniše. Želja je jedno, a mogućnosti su naravno drugo. Ja sam imala tu želju sumanutu, ali nikada ne možemo mi da znamo da li ćemo uspeti u tome da se i ostvarimo. Mene tata pitao šta ćeš, moraš da imaš i backup, moraš da imaš neki rezervni plan. Ja nisam imala backup. Ja sam, pošto je bilo posle treće godine srednje škole, ja sam rekla, pa, ali kako ne razumeš, ja ću upisati. On kaže, a šta ako ne upišeš? Ja kažem, pa, to ćemo onda da razmišljamo, ali ja ću upisati. I onda je Vojinov brat Milovan, koga sam ja mnogo volala, kada me prvi put upoznao, ja sam tad već bila glumica, ali nekako je on umeo najlepše da definiše mene I moj karakter. On je bio Kruševljanin i onda je on rekao, ova je došla da pobedi. Jo, pa kad ste doputovali? Pa malo čas sam stigla, pa tebi na svadbu, sine. Divni ste zaista. Ovo je moj verenik. Đurović, drago mi. Milo mi je. Boga mi, imaš lepog verenika. Boga mi je ona ljepša od mene. Ja akademiju pamtim kao takođe jedan od lepših perioda u mom životu, iako sam imala samo 17 godina. I već sam puno puta pričala, onako, nisam poznavala Beograd, nisam znala nikog i tako. I sve mi je to bilo novo i stresno u smislu promene. Ali sam imala sreću da je moj profesor Predrag Bajčetić, veliki profesor i vrlo značajan u našim krugovima, koji ima pregršt kvalitetnih glumaca. Mi smo bili njegova poslednja klasa, klasa 99, to jest 1999. smo upisali. Nekako smo mi bili baš njegova deca. On nije imao svoju decu, ali se jako vezao za nas, tako da je to bilo, nije bio nama samo profesor. On nas je nekako učio ne samo glumi, on nas je učio da živimo kroz glumu. Gluma je baš istina i mi tragamo za istinom i svaki deo nas se budi. To sad zvuči kao neka mistifikacija, ali ne, to nije. Ja bih volila da svako ko misli drugačije proba da glumi i da neko preko puta njega ipak poveruje da je to baš tako i da to nije gluma, nego istina. Ali ta težina ulaziti iz uloge u ulogu, iz karaktera, iz sudbine u sudbinu. A posle toga se opet vratiti svom životu, svojoj ličnosti i tako. To je ono čemu nas je profesor učio. On je jako insistirao i stvarno mislim da je to nešto fantastično. Neko je to usvojio, neko ne. Ali on je insistirao da mi, to je moj kolega, bivši Rastko Lupulović, sada otac Ilarion, vladika, je jednom, to divno rekao, učio nas je kako da glumimo, ali nam je stalno Bibliju gurao u ruke. Sad da se vratim, kada je on u pitanju i akademija, to je da si kompletno zaštićen kao jedan mladi čovek koji je talentovan, uvoliko ili onoliko, i oni moraju da te otvore kompletno emotivno, a da ti ne budeš polomljen posle toga i da ti sada nekako sve gde te boli, aha, tu pritisnu, pa te nauče kako to da koristiš, jer ovo je kao moj aparat, moj iskustvo životno, su moja sredstva za kasnije, ali da te nauče da sve to posle nekako zatvoriš. Oj, nema više, Bjanka, jer se ja ne sjećam, jer nema više. A lijepo li je bilo, sestro? Što je bilo lijepo? Šta? Za mene je pozorište osnovna kultura, a onda i
lek, kako da kažem, za dušu. Za mene kao glumicu je to, kao što sam rekla, život, stvaralaštvo, razmena sa publikom, to putovanje kroz raznorazne, kažem, sudbine tih likova je toliko bogato da ja imam utisak da mi glumci proživimo tri života za jedan ovaj. I nekako, evo, ja sam često igram i po malim mestima, ne samo po institucijama velikim. I kada vi vidite te ljude koji nisu, možda bila je situacija da nikada nisu gledali predstavu u nekim malim mestima. I kada ti vidiš da su oni potpuno, mogu da kažem, malo, ali promenjeni. Malo smo uspeli da im promenimo perspektivu gledanja na stvari. Ja lično nisam od onih koji udaraju rukom o sto, izlaze na ulice i tako dalje, zato što ja mislim da je mesto naše tribine, da je tako nazovem, upravo ta scena. I da mi sa te scene, kao umetnici, kao individue, kao ličnosti, svoje stavove tu trebamo da izjasnimo i da pokažemo kroz te likove, a samim tim i svojim životom. Vrede, ti znaš da ja ne volim da svocam, ali ja mislim da je već krajnje vreme da me upoznaš sa tim menadžerom onih s kluba. Ej, obećao si mi da ću da budem glavna zvezda! Mi nismo robovi publike. Da ne treba da budemo robovi publike. I da nismo tu mi neki zabavljači koji trebamo sad vama da se dokažemo da ja dobro glumim ili da... Ne. Nego upravo da zajedno uplovimo u to i da zajedno ja pokušam sebi da dam odgovor na to pitanje. I da ja vam svoj stav o nekom problemu s vama podelim. A vi ćete da mi kažete, pa ništa, ti nisam poverovao, ili u čoveče, ili tako, mislim, Vid Ognjenović ima divnu u predstavi Don Krsto. Ovaj, kad kaže publika, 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 i ja sam publika, i to ona koja zna dramu. To je meni božanstveno, jer time bežimo od nekog, uslovno rečeno, bulevarskog teatra. Ja nemam ništa protiv bulevarskog teatra, nego prosto kada govorimo o visokoj umetnosti i dometima, onda moramo da ulazimo dosta dublje u tu temu. I bezimeri kralu, i kopile ti grusno, la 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 la. Razlika je samo u tome da ja na sceni moram jačim sredstvima da se služim, jer moram da savladam ogroman prostor i sve te ljude. Znači, njih je 500, ja sam sama na sceni. A kada je kamera u pitanju, prosto bliža ti je i tako, ti sad sve to trebaš minimalno, ali unutrašnji doživljaj mora da bude podjednako jak i istinit. Samo ću ja na sceni vikati glasnije, moja će gestikulacija biti jača, a na kameri će to sve biti svedenije. Ali ono što mene čini, što je meni uzbudljivije kada je snimanje u pitanju, to je opet taj trenutak gde ti ne znaš, sve se mi dogovorimo i imali smo probu i sve smo uradili. Ali kad kažu akcija, to šta će tu da se rodi u tom trenutku između partnera, to bukvalno ne možeš da znaš. Jer mi u probi opipavamo, daješ koliko, što mi volimo kažemo, štediš se za kadar, a kada je akcija, svi uključimo sve motore i nekako smo izoštreni. E, to je ono što je meni jako, jako uzbudljivo, jer ja ne znam baš sve šta će partner da uradi, niti ja znam šta će sad iz mene, kad budem to videla, da izađe. Tako da taj fokus koji se desi u tih 30 sekundi, nekad u par minuta, je fantastičan. Ovo
je moja buduća supruga. Ti moraš da vodiš računa i o kontinuitetu, jer mi nismo produkcija, nemamo prosto tih mogućnosti da sada snimaš hronološki. Tako da ti moraš da vodiš računa i da si u konstantnoj koncentraciji. Danas sam snimala početak svog lika i svoje linije. Danas snimam sam kraj. Aha, pala je kiša, vraćamo se na sredinu. Aha, i onda nekako ti moraš da si koncentrisan, konstantno da vodiš u glavi te odnose sa svim likovima, da ne bude ja sam izašla, s ovim sam se posvađala, pa sam izašla iz kuće srećna, jer sam zaboravila, sam ovo snimala pre mesec dana i tako. Tako da je to neka posebna vrsta koncentracije, ali i uzbuđenja. A opet ne znaš na kraju ni kako će da ispadne sve to do finalnog proizvoda, jer tebe montaža treba malo da sačuva, da te spasi, da nekako da ti pomogne. To je, ja zato obožavam sve te ljude iza kamere, jer nekako kad mi je dobra ekipa, ja sam onda toliko sigurna da mogu da dam isto najbolje. I znam da će oni uvek da kažu ne valja, ne valja, stani, stani, ajde opet i tako. Kako to, Žiko? Pa ko na vi? U Paraćinu smo bili na ti. Pa, vidite, ja sam vam jako zahvalna što ste mi pravili društvo u Paraćinu, to je bio Paraćin, a ovo je Skopje. Ako ovde imaš nekog udvarača, pa ti ne... Nemam ja nikog. Nemam pojma kako to radim. I da vam budem najiskrenija, ali Šotra je to divno jednom rekao. Glumac mora da ima sadržaj unutrašnji. Tako da ja mislim da tu nema toliko veze sa tim šta sam ja smislila i da li je to moj talenat, koliko sa onim što je moj unutrašnji sadržaj koji kamera prepoznaje. I ja više volim da ćutim i mislim da u tim tišinama nekako se upravo najbolje i kaže, tako kažem, šta misliš. Ali nekako mislim da je to stvar unutrašnjeg sadržaja. A kamera je jako, jako surova, osetljiva i ona prepoznaje svaku laž i svaku istinu i nju baš ne možeš prevariti. Što se tiče Nikole Popovića? Što se toga tiče, morat ćemo da ga privedemo. Mislim da neće biti potrebe. Nema na čemu i drugi put. To je nešto što se dešava jako retko. I samim tim je i zato beskrajno posebno i lepo. Dešava se da neko nikad to ne oseti. Ja sam imala tu zaista veliku čast i veliku sreću da sam sarađivala sa našim jednim od najvećih reditelja. Meni su to bile kao postdiplomske studije. Iako sam ja već imala i hihi koliko snimajućih sati i dana iza sebe i tako karijeru, ovo je bilo nešto posebno. Slušajući Emira Kusturicu, mislim, i rad, raditi s njim, već ti promeni kompletnu perspektivu za uvek. Ja zaista sada ne preuveličavam stvar, zato što to je moje iskustvo. Možda neko ima neko drugo iskustvo radeći sa njim, ali moje iskustvo je da sam se vratila kao bolja glumica, kao bolji čovek, kao kvalitetnije. Prvo sam imala kvalitetniji i dublji pristup i sebi i poslu. Nećeš! Meni je to zaista bila najveća želja da radim sa njim. I svi su mi govorili da od toga nema ništa, jer ja nisam glumica kakvu bi Emir uzeo. I onda je to tako se desilo da on mene zvao i ja to nisam mogla da poverujem. I imali divnu saradnju, film je bio božanstven, imali smo gomilu nagrada smo dobili. Ja sam čak dobila i Fipresti, koja mi je jedna od dražih nagrada. Bilo je tu i drugih, ali Venecija ne bi bila Venecija kao doživljaj da ja baš nisam otišla u kombinaciji sa njim i sa Monikom. Iz prostog razloga što su oni doprineli da ja imam taj doživljaj
kako da kažem, te prve linije umetnika najvećih, jednih od najvećih na svetu. Ja koliko znam, Gusta spada u 8 najpriznatijih reditelja na čitavom svetu. On uvažava ogromno poštovanje, recimo tamo, gde god smo bili, ali kada govorimo sad o Veneciji. Tako da je, samim tim kad sam se ja pojavila s njim i sa Monikom, oni su znali moje ime, oni su se informisali, jer si ti glumica koja je igrala u Emerovom filmu. Oni su znali sve o meni i na tom čuvenom, famoznom crvenom tepihu su oni, ja sam mislila u jednom trenutku da haluciniram, oni su dozivali moje ime. Skoro mi je neko poslao taj snimak, ja sam ga malo zaboravila, pa sam se opet bila raznežila, gde publika vrišti i viče bravo, artisti, bravo, bravo. A Monika, Kuste i ja smo ovako izbezumljeni i svako ono pušta po suzu. Tako, mislim, vrlo je bilo emotivno. Ali meni je bila samo želela da osvestim trenutak. Da nekako budem tu, jer s nama su sedeli, da vam ne nabrajam ko sve od tih svetskih imena jako važnih u filmskom svetu. To je onako jedan rudarski posao koji, na primjer, noćima zna da me budi. Ja sednem, prvo pročitam šta su mi ponudili, onda malo razmislim da li to mene interesuje uopšte, da li mene negde emotivno dira ili da li ja hoću da skrenem pažnju na taj problem, da li imam ja šta o tome da kažem. I onda lagano se ulaze, jel tako, u čitajuće probe sa rediteljem, sa partnerima, lagano osvajate rečenice, pokušate da shvatite šta je pisac hteo time da kaže, neki podtekst, šta se krije, jer mi ne igramo to šta je napisano. Tako da ulazimo u te sudbine, tu se puno, puno, puno razgovara. Svako vadi iz svog privatnog života ili je čuo, jao, jeste, meni se to desilo, pa onda pokušaš da oživiš tu sudbinu i da je provučeš kroz sebe. Ali često, kada je pozorište u pitanju, to je, tu se vidi i na kilaži. Znači, tu mi svako od nas smrša bar 3-4 kila pre premijere. I mi smo svi posle premijere, ili posle završenog snimajućeg dana, uglavnom iscrpljeni, prazni, i svi se oko nas raduju, a mi smo potpuno kao ispumpani balon i kao, je li bilo dobro? Pa onda oni kažu, bilo, kao, šta je bilo? Onda si nepoverljiv, onda si, treba ti neko vreme da sad to sve se spusti i da ti, bar ja, da sam poveruješ da je to bilo dobro. Šta to, baš je tako rekao, ja? Pred svima. A če, izvini, da li se taj činovnik zove Marko Urošević? Da? Da. Upravo. Ti mu imaš zabeleženo ime? Da, imam zabeleženo ime. A moj način je do skora bio takav da ja možda negde sam i pravila distancu. Ta distanca je neophodna jer ti veštački probudiš svoj organizam. Znači, moje ćelije kažu, sad mi je baš fin dan bio, super, ali za sat vremena ja sam ga probudila, zaljubi se, plači, mrzi. Kraj predstave, dobro, sad se smiri, smiri, smiri. One polude, znači to je vrlo jedan neprirodan proces koji mi glumci svoje telo, jel, kako ga izlažemo. I zato tu postoji neka distanca da se vratiš sebi, da primiriš. A onda sam gledala Meryl Streep koja kaže, pitali su je kako ona ulazi u lik, da li se distancira, da li se poistovećuje. Ona kaže da, samo na trenutak. Ali taj trenutak, kaže, pa kako vi ulazite, kako vi sad? Pa kaže, ja samo sebi kažem, sad si to. I sad sam počela to da primenjujem i to tako dobro funkcioniše. I nekako, ali potrebne su mi godine iskustva da bi ja sad mogla sebi to da kažem. I kad sam ovako, kažem, to sam. I ja zaista poverujem u tom trenutku da sam to. Gde to ode, Đorđe?
U Prerovo. Reče neke zajmove da daje. Đorđe, tako reče. Tako. Hoće i neke svinje da kupuje što je ranije dogovorio. Ali ti nije možda rekao kako treba i testament da napiše? Nije. Nije. Da. Povratak je teži. To baš kad kako. Posle predstave, kada su vatre u pitanju, meni je zaista potrebno jedno pola sata da odćutim u garderobi. Potrebno mi je, što bi rekao moj kolega Vuk Kostić, da sletim, da malo odćutim. I tu uglavnom budem u garderobi sama, onda ne znam, pustim neku muziku ili ne znam se, tu imamo tuš kabine, istuširam se, opet malo odćutim i obično gosti koji me čekaju, svi su sišli sem tebe. Sve zavisi od predstave do predstave. Pučina, na primjer, sa te predstave izađem toliko radosna i puna da onda želim što pre da siđem dole, da sad pričam sa kolegama kako je bilo, kako smo ovo odigrali, kako smo ono odigrali. Sorele, na primjer, to je nešto potpuno, kažem, od predstave do predstave, ali kada su ti neki emotivni lomovi u predstavi neophodni, onda mi je potrebno da malo ovako se svi ti prozori postepeno zaključaju i da se smiri ceo sistem. Ja definitivno mislim da to ime koje su meni dali i taj pojam je nešto što je podjednako, čini mi se, vodi i vazduhu. Da je nekako bi zavladao besmisao da nema slobode. Slobode mišljenja, slobode govora, bivstvovanja. Mislim, jedna gospođa je meni pre neki dan skoro rekla, kaže, nešto sam razmišljala, s jedne strane malo je usud to što ste dobili takvo ime. Ja kažem, razmišljala sam ja o tome, mislim, ima mnogo lepših stvari, ali da, jako je teško nositi, jer ti si sve samo neslobodan. I svi se mi borimo za tu našu mikroslobodu. A pogotovo mi koji se bavimo javnim poslom, tek ne možemo biti slobodni. A ja se zovem Sloboda, a treba mi sloboda. A nekako mi je i čini mi se karakter takav da mi je neophodno, kao i svima vama. Nekako moramo se boriti za to. Nema nam života bez slobode. Ja ne pripadam nikom. Ja pripadam teatru, moje profesiji i pripadam moje deci. Ja ne pripadam više nikome. Ali ne mogu sada da vam kažem da se neke stvari nisu promenile. Da, kako? Sada će neko kaže, ali znate ovo... Ma, razumem, ali ne možemo da kažemo da se ne radi jedan veliki projekat koji sam sada ja radila, koji će biti na nekim ozbiljnim platformama prikazano. Da mladi glumci nisu gladni. Ja sam bila gladna. Ja nisam imala od čega da plaćam stan. Ja sam i tako dalje, i tako dalje. Oni više to ne moraju. Meni je kao nekom koji je sad stariji drago da to vidim. Ne kažem da je idealno, ne kažem da je dobro, ne kažem da tu nema onoliko stvari koje da zanemiš pred... Izvinite, ali glupostima. Ali ne mogu ni da zanemarim da postoje neke dobre stvari. I mislim da su te krajnosti jako pogubne, da mi kao kulturni radnici ne smemo sebi da dozvolimo neke stvari. Jer smo prvi ti koji dižemo ruku i kažemo ali ovo nije dobro, a uradili smo nešto što nije dobro. Tako da su tu je onako vrlo teško naći neki balans. Ali smatram da ja
Sloboda Mićalović, glumica, mogu samo da posvedočim svojim životom, svojim ulogama, svojim rečima i svojim delima da ja branim kulturu i da ću uvek biti spremna da stanem prvi red odbrane kada je kultura u pitanju. Vladeta Jerotić, ja njega jako volim. I on to divno objašnjava više puta i mislim da je on dosta pametniji i elokventniji od mene i možda on najtačniji, ne može, sigurno najtačnije objasnio da je sreća zaista samo trenutak i da smo samo na trenutak srećni. I, ali taj trenutak nije malo. Kada vi spojite niz nekih loših trenutaka, pa kada vam se desi sreća, morate brže bolje da priđete, da je zagrlite čvrsto. Stvarno pokušavam da pronađem, ne bih rekao da sam srećna kada sam sa svojom decom. Kada gledam njihovo poimanje sveta, odrastanje, lutanje, pa i sukobi sa njima, sreća mi je kada krenem da radim nešto novo, da istražujem taj neki novi svet. Kada sam sa svojim prijateljima, mi imamo neke naše večeri gde se okupimo. Sreća mi je kada sam u stanu tako ušuškana i ćutim ili čitam ili gledam film i veliko mi srećno. Srećno me čini kada putujem, kada upoznajem nove ljude, nova mesta i tako. To me baš čini jako, jako srećno.